I pamtim sliku da svaki put kad bih dolazila kući, on je sedao za kompjuterom i pisao. Čak i u trenucima kad je odmarao, setio bi se nečega, ponovo bi se vraćao za kompjuter. I mi smo bili upućeni kao porodica u sve ono što je on radio. Znači, to su razgovori bili u vezi sa knjigama, u vezi sa novinskim člancima. Da li smo mi poznavili te ljudi ili ne, to je bilo totalno nebitno. Kao da smo ih znali. Bilo mu je važno vaše mišljenje. Jeste, bilo je tako. Prvenstveno, evo, pričala sam i malo u neformalnom razgovoru. Taj sami početak, nije bilo teksta ili ako je bila neka priča, knjiga, da on meni nije slao na lektorisanje. Znao je da imam puno obaveza i samo znam, stigne mi mail. Molim te, pogledaj. Ali što kažem, vremenom se izveštio i kako je prolazilo vreme, sve manje je bilo tih nekih stilskih i gramatičkih grešaka, što me je stvarno činilo ponosnom. Tako da je bilo manje rada za mene, ali hoću da kažem da je priznavao kritiku. Znači, nije bio sujetan, bio je otvoren, znači, za sve.